izgleda slatko. A evo i Enid i Wednesday. Vratile su se sa odmora. Koliko ste samo stvari poneli. Treba brzo da počnemo da raspakujemo kofere. Šta? Šta si uradio, Butleru? Uništio si našu kućicu za lutke? Ja ću ga kazniti. Jao, tako mi je žao lutaka. Hajde da vidimo šta mogu da smislim. U mom koferu je bilo par neophodnih stvari. Treba samo da izvučem sav taj krš. Šta? Jao, šta radiš? Na mene je tvoje, Alina. Kakav užas. A evo i tegle sa paucima. Treba mi jedan. Dođi kod mene, mali. Kako si sladak. Enid, a što se smeješ? Sad ću te naučiti pameti. Pauče, idi i uplaši Enid. Hajde, kreni, dragi. Šta? Ko je to? Kakav užas! Sklonite pauka! Odlično. A sad ću sipati sve na pod. Hajde, sagradite kuću iz mojih snova. Odlično, nastavite tako. Ukrasit ću sve paučinom i staviti u jedan deo kofera. Tu ću staviti pregradu. I gledajte, dobila sam 2 sprata. Enid, a šta ti radiš? Kod mene je sve jednostavno. Našla sam slatke mašnice. Sad ću ukrasiti deo svog kofera. Eto, izgleda jako slatko, jel da? Zatim ću staviti pregradu i okačiti lep ukras. Divno. Wednesday, a šta je kod tebe? Ovo je moj kovčeg. Koliko slepih miševa. Jao, nemojte dirati, Enid. Bolje ukrasite moju kuću. Da, odlično. Unutra je bilo ogledalo. Treba ga razbiti. Neka donosi mnogo godina nesreće. Stavit ću ga ovde. Tu neka stoji stolice. Servirat ću večeru, a ovde staviti kovčeg. Da. A još imam aparat za oživljavanje mrtvih duša. Stavit ću ga direktno pored kovčega. Jao, a evo i prve mrtve duše. Stvar je već donela Frankensteina. Odlično. Ups, ruka je otpala. Vratit ću je nazad. Tako je bolje. Eto, prva soba je potpuno gotova. Vreme je da presvučem svoju lutku. Kako je lijepa. Hajde, pokušaj da oživiš mrtvog. Wow, uspelo ti je. Sada moja lutka ima svog druga. Ne zahvaljuj mi. A ja mogu da se odmorim uz koktel. Cool. Znate li šta je ovo? Sad ću da vam pokažem. Ovo je moja torbica sa šminkom. Samo pogledajte koliko je tu kozmetike. Moja lutka kao i ja obožava da se šminka. Dakle, stavit ću ovu torbicu u centar sobe. Tako je. Tu ću staviti fotelju, a ovde sto za ukusne stvari. Rasporedit ću gumene medvediće, gumene višnje, čokoladne bombone i marshmallow. To su moje omiljene slatkiše, a i moja lutka ih obožava. Da, lepota. I dodat ću još malo slatkiša. A ovo je kofer sa slatkišima. Stavit ću ga ovde. Super! Sad ću rasporediti sve to po policama. Da, cool! Također sam sa odmora donela slatke minđuše u obliku oblaka.
Gledajte, to je divno, zar ne? Moja lutka je zadovoljna. Ima ovdje i šminku i slatkiše. Cool, uživaj, draga. Wednesday, imam nešto za tebe. To je drvo. Čekaj, a šta ćeš raditi s njim? Dodat ću malo magije. Da, tako je. A mrtvo drvo je mnogo bolje. Šta je, ne sviđa ti se? Okej, stavit ću ga ovdje. Na police ću staviti tablu za razgovor sa duhovima, lobanju i otrov. A gdje je stvar? O, šta si doneo? Ručak za moju lutku. Odlično, hvala ti, stvar. Poređat ću sve na stolu. A imam i jednog slatkog pauka. Stavit ću ga ovdje. Da, cool. Tu ću staviti jastuk i knjigu. A još treba dočarati luster sa lobanjama. Da, one moraju biti žive. Tako je zanimljivije. Sve je spremno. Mojoj maloj Wednesday se baš sviđa njena spavača soba. Ovdje može i da jede, i da se odmori, i da vežba crnu magiju. Odličan posao. Da, stvar, uspjeli smo. Baci kocku. A šta je ovo? Jo, pa to je moja lutka. Kupila je sebi nova kola. Wow, kako je lepo. Hajde da okačimo sve tvoje torbice. A tu ću okačiti šareni baldahin. Ovdje će staviti krevet i rasporedit ću jastuke. A vidiš šta još imam? Ovaj tepih je presladak. Stavit ću sto i iz časopisa ću iseći mini verzije časopisa. Poređat ću ih na stočić. Tako je. A zatim ću dodati piće i pored staviti slatku fotelju. O, šta je ovdje? Da vidimo. Wow, pa unutra je gomila obuće. Ali je previše tamna. Sad ću da je obojim mojim lakovima. Da, tako je mnogo bolje. Super! Poređat ću svu obuću. Sada moja lutka može da živi na drugom spratu. Kako je to super! Gledajte, ona je presrećna. Baš mi je drago. Volim te! Odakle se ovdje stvorio crveni balon? Jao, Wednesday, ti si kao i obično. Da, to je moj balon. Sad ću ga probušiti. Tako je bolje. Unutra je bila gomila pauka. Sve ću ih sipati ovdje. Da, tako je. A sad mi treba krug. Stavit ću ga ovdje. A tu će biti suncobran. S polja ću sve ukrasiti konopcem i lobanjama. A još sam našla savršen tobogan. On će spojiti dva sprata. Cool. Sada moja lutka ima svoj bazen sa palcima. Hajde, spuštaj se. O, da. A, vidim da ti je zabavno. Uživaj, draga. Oho! I ja sam našla savršen krug. O, šta? Opet pauk? Sklonite ga. Dobro je. Dakle, sipat ću u kofer šarene kristale. O, lepota. Unutra ću staviti krug. A dodat ću roze palme i loptu. Moja lutka obožava da se igra s njom. I naravno treba staviti tobogan. Hajde, lutko, zabavljaj se. Kako ti je veselo. Super. Hajde da se igramo loptom. Baci je. Šta je sad ovo? Lopta? Šta će on ovdje? Wednesday, hajde da se igraš sa nama.
Pre bih se u grobu okrenula. Odlazi sa tim tvojim loptama. Uzimam svoju lutku i odlazim što dalje od vas. To je već druga stvar. Sada možemo da se igramo. Šta? Šta će Enid ovde? Pa nisi valjda mislila da ću te ostaviti samu? Hajde da se igramo zajedno! Napravila sam predivnu kuću za lutku u koferu. Vidi, ispala je tako slatka. Baš mi se sviđa. A tebi? Glupo pitanje. Naravno da mi se ne sviđa tvoja šarena kuća. Pogledaj moju. Moja je mnogo lepša, jer je mračna i brutalna. Da, mnogo mi se sviđa kako je spalo. Užasno lepo. Sve u mom stilu. Uglavnom, odlično smo se snašle. Obožavam da se igram lutkama. Idem da ti pokažem svoju novu kućicu. Ej, šta si uradila? Srušila si kuću moje lutke. Ona je sada veoma tužna. Vanessa, šta si uradila? Odmah moraš da se izviniš moje lutki. Hajde. Šta? Ne, evo ti moje izvinjenje. Ju, žvaka. Fuj. Sve je jasno. Onda ću napraviti novu kuću i bit će mnogo veća nego što je bila do sada. Šta? Jel tako? Onda ću i ja napraviti super kuću za svoju lutku. Samo da je nabavim. Šta se dešava? Jesi li videla, Rose? Sada i ja imam kuću. Zatvori usta, Rose. Znam da si iznenađena. Da, i ja imam cool kuću za lutke. Odmah ću početi da ukrašavam. Dakle, prvo krov. Na njega treba prikačiti spajalicom kožnu jaknu. Odlično. A evo i šiljaka. Cool. Krov izgleda savršeno. Dobro je što imam još jednu jaknu. Dakle, sad ću okačiti munju. Sada svuda ima svetla. To je sjajno. Šta ćeš sada reći, Rose, Gledaj, ja ću svoju kuću ukrasiti rumenilom. Savršeno mi pristaje, a znači pristajeći i kući. Kako je slatko je spalo, jel da? Uzela sam različite nijanse. Kakva je to užasna boja. Odvratna je. Jel da? A ja mislim da je stvorena za tebe. Šta si uradila? Kakva katastrofa. Treba sad da ukrasim prozore, a lepim kapcima. Ja imam roze. Super. A još sam ukrasila svaki sprat rasvetom. Baš mi se dopada kako je spalo. Kakav je to zvuk? Vanessa, šta to radiš? Ja pribijam lance na kuću. Da, to izgleda odlično. Sviđa mi se. Dakle, ovakav vetar. Ovo je helikopter moje lutke doleteo. Tako je sladak. A unutra je moja princeza. Prelepa si. Volim te. Hej, vratite ogradu. Oho, moja lutka je tako drska. Ukrala je deo ograde od nekud. Odlična ideja. Iskoristit ću je. Izvini, Rose, ali tvoja lutka je sama kriva. Dakle, ja ću za to vreme staviti ogradu, a zatim ukrasiti travnjak. Tu ću staviti drveće i cvetne leje. I hoću da imam stazu od ljubičastih šljokica. Da, to je prelepo. A gdje da bacim prazno staklo? Tačno, pravo kod Rose. Šta je ovo? Vanessa, opet ti? Ja ovdje imam ukusnu šećernu vunu. Njom ću da ukrasim livadu. Stavit ću bombone. A tu će biti slatko drvo i par slatkih štapića. A tu ću staviti kolači. Super! Otvaram pakovanje mini kolačora. Napravit ću staz od njih. Kakva slatka roze stazica. Tu će stajati bazen. Sipat ću fantu unutra. Da, i pustit ću par slatkih ribica.
Joj, kako je lepo ispalo. Moja lutka i ja obožavamo slatkiše. Posebno ove slatke ribice sa punjenjem. Tako su ukusne. Divno. Prelepo. Kakva je to buka? Vanessa, prekini. Sad ću da ogluvim. Ovako je bolje. Šta si uradila? Pokvarila si mi zvučnik. Ali ništa. Moja lutka također obožava da drži koncerte. Na prvom spratu ću napraviti scenu za nju. A neka svira i peva. O, to je tako cool, da. Sad ću vam pokazati šta je pravi rock. Pozvat ću još njenih drugarica. Neka posluša solo na gitari moje cool lutke. O, da, to je tako cool. A sad ću da napravim fontanu od kole. To je baš moćno. Obožavam rock koncerte. Ludilo. Ne, moja lutka. Sva je u koli. Dobro, nema veze. Sad ću popraviti to. Eto, ovdje možeš da se presvučeš. A ovdje će biti fotostudio. Stavit ću lepe detalje i to je to. Kakva lepota. A tu možeš da se popneš, hajde. Lutko, sva si mokra, fuj. Hajde brzo da te presvučem u suvu odeću. Samo treba da izabereš odgovarajuću haljinu. Ova haljina je veoma slatka. A sad ću snimiti par plesova na TikToku. Sjajno. Odlično plešeš. Svaka ti čast. Dakle, napravila sam prvi sprat i zaslužila sam da pojedem bombonu. Šta to Vanessa radi tamo? Da, pobedila sam. Stani, šta? O, ne, ispraznio se. Pa dobro. Hajde da napravimo igraonicu za moju lutku. Okačit ću gomilu postera na zidove. A tu ću staviti kompjuter. Da. I stavit ću još aparat za igrice. I obavezno treba aparat sa žvakama. Tu će biti kauč za odmor. I svuda mora da bude puno pice. Eto, sve je spremno, moja lutka. Hajde, zabavi se. O, da, tako joj je zabavno. Drago mi je što ti se dopada tvoja nova igraonica. Da, mi baš volimo Coca-Colu. To mi više ne treba. A đubre ide gde? Naravno kod Rose. Šta je ovo? Vanessa opet sve svoje đubre baca meni. Prekini, to je već previše. Ovdje planiram da napravim salon lepote. Da, dakle tu će biti polica sa lakovima, a ovdje ću staviti sto za šminku i stolicu. Poređat ću sve za lepotu. Tu će biti fotelja za pedikir. A još imam prelepe roze šljakice. A njih ću sipati ovdje. O, da, cool. A tu ću okačiti postere. A Lutko, vreme je da odradiš svoje tretmani. Hajde, prvo manikir. Da, posle pedikir. Odlično, a zatim frizura. Koliko si samo lepa. Šta to Vanessa tamo radi? Vanessa, ko je to na slici? Da li si ozbiljna? To je naravno lepi Johnny. Obožavam ga. Moram hitno da je slikam. Tako je smešna. Šta? Kako si se usudila da me slikaš? Marš odavde! Nikoga ne volim, zapamti to. Tako je bolje. A sad ću okačiti mali poster Johnny u sobi. I napravit ću ram od lančića. Tu ću staviti krevet, a ovdje tepih. I poređat ću jastuke. A tu neka stoji polica sa obućom. A ovdje će biti gomila televizora. Moja lutka obožava da gleda rock koncerte naših omiljenih bendova. Eto, ovdje možeš da se odmoriš.
Kuća ti je već spremna. Ispalo je super. Da. Šta tamo radi Rose? Odlučila sam da napravim prelep zid sa srcima. Dakle, tu ću staviti krevet. Aha, tako je sladak. A ovdje će biti stočić sa mekim jastukom. A preko ću staviti omiljeni parfem moje lutke. Obožavam. Da, a tu će biti roze kada moja lutka obožava da se kupa. Jesi li spremna za odmor? Hajde, prvo parfem. Da, a sada možeš da se odmoriš. Kakva lepota. Dopada mi se šta smo uradile. Vanessa, tako smo cool, jel da? Hvala što si se igrala sa mnom. Moja kuća je ispala tako roze, slatka i meka. Obožavam je. Dobro, samo me ne diraj. Tvoja kuća zaista nije loša. Ali moja kuća je bolja. Tako je drska i brutalna i opasna. Da, a mi rockeri to obožavamo. Ćao, ovo je novi izazov. Hoće se to pojaviti iz vode. To je mila sirena Elis, odlično. Šta? Slepi miš? Ali odakle? Pa to je vampirica Janice. I ona će zajedno sa nama ukrašavati kućicu. Ali Elis i Janice definitivno nisu drugarice. Okej, hajde da pogledamo vaše lutke. Dakle, Janice ima slatku vampiricu, a Elis ima sirenu. Odlično. Evo za koga ćemo ukrašavati kućice za lutke. Ja ću početi. Imam ovaj super šablon u obliku riblje krljušti. Sad ću napraviti lep dizajn na kući. Da. Gledajte, uspelo je. Baš je divno. Dopada mi se kako je ispalo. Ja imam špric sa krvlju. Jel se plašiš? Znala sam. Zapravo to je samo boja. Dakle, sad ću ukrasiti moju kuću krvavim tragovima. Da. Odlično je spalo. Super. Hej, Elis, ne diraj rukama. Nemoj ni da misliš. Dobro. Šta bih mogla da smislim? Tačno, pozvat ću svoje male prijatelje. Evo ih. Janice, pazi, ide čitava vojska rakova na tebe. Ne boj se. Oni mi samo nose školjke sa dna okeana. Kakav trik, Janice. Dobro, a zalepit ću školjke na kuću. Super. A krov ću ukrasiti jednom velikom školjkom. Tu ću zalepiti morsku zvezdu. Kakva lepota. Sviđa mi se. Hvala na pomoći, moji mali prijatelji. Joj, kamo sreće da već odu. Šta? Dakle sad, ovdje rak. Dobro sam. Dobro, hajde da ukrasimo kuću s dubovima. Okačit ću što više paučine i paukova. Odlično. A prozore ću zakucati daskama. Da, tako izgleda bolje. A sad ću izvaditi moje kosture iz ormara. I ukrasit ću kuću njima. Hajde, uzite gore. Ja ću reći kada stanete. Stop! Da, tako je savršeno. Pratim vas. A na krov ću okačiti jako crvene usne sa očnjacima. Joj, to izgleda fantastično. Moja lutka je definitivno oduševljena ovom mračnom kućom užasa. Da, vidim da je zadovoljna. I ja sam napravila odličnu kuću za sirenu. Ovdje je sve u stilu sirene. Cool! Drago mi je što se i tebi sviđa. A sada hajde da ukrasimo prizemlje. Ovdje će biti foto tapete u obliku vode.
kuća. A sad ću otvoriti portal direktno iz dubine okeana. Moje meduze su već tu. Hajde, plivajte u sobu. Ukrasite svoje prisutstvo. Kako divnu svetlucaju. Tu ću staviti fotelju i rasporediti jastuke. Ispalo je tako slatko mesto za odmor, gde će moja sirena moći jednostavno da se opusti. Čekaj, Janice, ne diraj meduze! Kako boli! Udarila me struja. Neću im više prilaziti. Dobro, pobrinut ću se za svoju kuću. Treba da isečem slepe miševe od crvenog papira. To je lako. Eto, a sad ću ukrasiti prizemljenjima. Divno. Zatim treba okačiti zavese, staviti krevet i ormarić. Upalit ću blago mračno svetlo. A još mi treba garderober. Moja lutka također ima čitav ormar sa prelepim repovima. Stavit ću ga ovdje. Sada moja lutka može da uživa u lepoj spavačoj sobi. Kako ti se sviđa, moje vampirice? Već si ostala bez reči od užasne lepote, jel da? To je najveća pohvala za mene. Čak sam ti izabrala i savršen garderober. Okej, hajde da napravimo reviju. Neka devojke pokažu svoje lepe kombinacije. Moja morska lepotica. Tvoji novi repovi su tako super. Izgledaš u njima nevjerovatno. Ali moja vampirica je ipak bolja. Njeni kostimi su više po mojoj mračnoj duši. Odlično izgledaš u svakom modelu. Alice, završili smo sa prizemljem kuće. Ponovo mi treba portal. Hoću da sakupim pesak sa plaže. Savršeno. Stavit ću pesak sa plaže na prvom spratu. Tako je. Zatim ću napraviti scenu od školjki. Stavit ću mikrofon i dodat ću osvetljenje. A sad ću pozvati morska stvorenja. Da, to izgleda odlično. A sad ću okupiti naš muzički bend. Da, ovo je novi koncert. Kako super! Wow, to je zaista dobro. Pala mi ideja na pamet. Hajde da na prvom spratu stavimo pistu. I stavit ću lep ram na prozor. A tu će biti tablet. Ukrasit ću ga lepim ramom. Neka tamo plešu kosturi. Zatim ću okačiti lepe zavese. A tu ću staviti zvučnike. Posadit ću moju lutku sa mikrofonom. I dodat ću još i kosture. Jedan će svirati klavir, a drugi gitaru. Idemo. Jao, zvuk je loš. O ne, vampirice, ovo je loše. Ne brini, Janice, moja Barbie će pomoći tvojoj lutki. Pogledaj kakav im je super duet. A na drugom spratu ćemo napraviti 3D zidove. Na pod ću sipati sitne kamenčiće. Tako je, super! Ovdje ću staviti presto i ukrasiti sobu školjkama i koralima. Sada neka ovdje sedne moja sirena. Stavit ću ti krunu i neka pored stoje tvoje omiljene sluge. Oni će ti donositi darove. Baš super. Jao, lica ovih sirena uopšte nisu prijateljska. Ne, treba da mi uperujete svoje viljuške. Dobro, odlazim, ne želim neprijatnosti. A kod mene će na drugom spratu također biti presto. Sa obe strane neka stoje kovčezi. Sad je moja lutka spremna da zauzme presto. Odlično. A gde su robovi? Evo ih. Joj, kako su smotani. Dobro, hajde da ti sama donesem tvoj koktel, vampirice. Tako ti pristaje da budeš kraljica.
Wow, devojke, pa vi ste završile sa kućicama? Tako su divne. Svaka vam čast. Svaka od vas je napravila kućicu u svom stilu. Alice je dobila milu, slatku roze i morsku kuću za sirenu. A svaka sirena bi htjela ovdje da živi. Odlično si odradila. A Janice je ostvarila sve svoje mračne snove. Njena kuća za vampiricu je spala tako hladna, užasno lepa i mračna. To je ono što treba svakom vampiru. Da, vi ste definitivno uspjele. A najbolju kuću izaberite u komentarima. Vidimo se uskoro.